Hristos se rodi. Vajsni, Hristo se rodio. Želim svima sretan naš Božić i našu novu godinu. Puno se radujemo, slavit ćemo sa mamom, Saša i ja. Sve vas volimo i pozdravljamo iz Kopenhagena. Lijep pozdrav! Da sam imao ovu priču. Da ja nešto kažem. Puno toplih pozdrava iz Kopenhagena, Kraljevine Danske, od familije Strika, svima koji nas pogledaju na YouTube i na RTS-u. Uživanci, evo slavimo Badnje večer, izašli smo u grad, Badnji dan, sutra je Božić, bit ćemo u krugu porodice, familije, slavit ćemo porodično kao obično, poštujemo tradiciju, kulturu Srbije, srpskog naroda, pravoslavnog. Uživancija, čao. Vidimo se, stop. Vidimo se.